budeš tako. Ja ti... Ne možeš! Ne možeš, bre! Ali ja ti normalno kažem. Ne, ne možeš! Ne možeš to sad da mi radiš! Ne možeš! Anđela? Šta ti znači? Ja znam ti imaš prihvatiš tada. Ne! Ne, bre, ti nikad ne pekola sam budaletina, razumeš? Vidiš šta mi radiš? To ti praviš. Ne, ti mi praviš za to! Ti! To ti praviš sad. Ti! Ti ga kanjeniš. Ti mi praviš to! Ti to hoćeš sad, ali ljudi ne pekola šta mi radiš, pitam te. Ti ga lamom privlačiš pažnju. Ti ga lamom privlačiš pažnju. Pitam te. Ja to ne radim. A moja ne može tako. A mogu, Anđela. Ne može. Šta ću ja da radim, kako ću ja da radim. A ne može tako. Ja sam ti rekao. A dobro, ja tebi kažem isto. Što sam dobro? Ali ja tebi kažem isto. A što galamiš? Što galamiš? Ne što ono ti? Ma mogu. Što se rekao? Zato treba da tako pričaš sa mnom. Nemoj tako da pričaš sa mnom. Razumeš? Ja kažem da nije okej sve to što sam radila, ja to razumem. Svi čuju. Što moraš da galamiš? Šta da ti ne kako priča normalno, kako priča? Sve deram, nemoj da se galamiš. Priča normalno. Ti privlačiš pažnju svojom galamom, svojom dramom. Ja sam ti lepo rekla. I pričala sam ti ovaj dan o granicama. I rekla sam ti. Ne možeš da prelaziš granicu. Evo, neću mi uopšte biti. Neću više. Ne, ne više, neće biti toga. Ma nema, neću više, druže. Neće biti toga. Šta kažem, molim se. Šta kažem, molim te, kaži. Pa kaži, oj, molim te. Ne može meni niko ništa da kaže. Dobro! Ovo je moja odluka, ne tvoja. Ne možeš tako. Kako misliš? Ne možeš tako. Ne možeš tako, Bojana. Ja razumem sve. Ja ne razumem da si ti imala potrebu svaki put da pišaš po meni. Razumeš? Prešla si sve granice sveta. A to nije iz toga. Ali jeste, to je zbog toga. Ne treba mi Luka Majčica slađa niko da ti non stop radiš te stvari, Anđela. A ne radi ništa sad. Radiš. Ne radi. Nema više. A ti da sam ja dobro, da ne mogu tako razumeti. Ne žalim me tvoja dobrota, druže. Čemu ti pričaš? Koje dobrota ti pričaš? Ne koristi ti moju dobrotu. Ti moju dobrotu koristiš. Ne koristi više. Da, više nećeš. Ne. Bravo. Bravo se izražaš kad se iznerviraš. Više ne. Pa ne koristim tvoju dobrotu. Ja znam da si ti dobro to hoće da kaže. Koristiš i te kako koristiš. Ne koristim, Bojana. Ja znam da si dobro. Dosta. Ali ja znam to. Ali ne možeš tako. Dosta. Ali nije dosta. Ne. Ne možeš tako da pišeš samo, Bojana. Možeš sve njenu facu sam. Ne moram se smiješ u tu facu, bre, razumiješ da ti oči imaš dvoje, ja mi se smiješ u facu, ja ti kažem. Ne moram se smiješ u facu. Anđela, ja znam ti želiš polučiš pažnju, ali ne pomešaj. Ne želim da mi učem pažnju. Udaletino jedna. Ali ja razumijem. Ne želim to. Piče normalno. Evo, ako želiš da pičeš normalno, sedi pored i piče normalno. Neću tako da pričam. Ne možeš tako da radiš, Bojana. Ne možeš tako da radiš. Ne postiš ništa da vam. Razumem da sam pješla granicu, razumem sve to, razumem i danas za to. Ti su me imao te prebacila svoje roditelje, puši ovdje. Ne, rekao sam ti. Znam te bilo. Ne, rekao sam ti. Rekao sam ti. Znaš da sam sve prošla, znaš. Znam te bilo. Znaš ko šta se prolazim sad. Kako sam ja stajala uz tebe. Znaš ko šta se prolazim sad. Kako sam ja stajala uz tebe. Tebe sad niko neće dirati. Tebe sad niko neće dirati. Ne možem prebacuješ zbog toga. Razumeš? Ne možem prebacuješ te stvari. Ne možem prebacuješ te stvari. Pa ko ti prebacuje to? Rekla sam ti za to! Samo da! Rekla sam ti da... Da sam se uradila, razumeš? I koliko sam se prolazim, razumeš? I volim te, ne ti za tako moraš. Ja sam prolazao s Tonkom sve to. Ja sam prolazao. Pa prolazila si! Pa šta ti me i prebacuješ, što ne razumeš? A kako možeš sada da prebaciš u ovom trenutku, bre? Sram te bilo. Kako možeš, bre? Sram te bilo. Kako možeš, bre? Kom trenutku? Kako možeš, bre? Kom trenutku? Kako možeš, bre? Sram te bilo. Kako možeš, bre? Ja sam ti rekao sram te bilo. Kako možeš, bre? Šta je sram bilo? Sram tebe bilo, bre! Sram tebe bilo! Što galamiš? Što galamiš? Što priločiš pažnju u pogrešan način?
Ja sam ti lepo rekla, sam možeš lepo ili nikako. Pa lepo! Ti izaberi način. Ne, ne, pa evo lepo priča s tobom! Ne pričaš lepo, što galam? Pa priča, ne možeš tako! Prvo, ne daš mi da jedem. Ne daš mi! Ti! Ne daš Ništa ne postižeš ovako. Sama skrila svoje postupke i to je to. Nemam što više ti ne dodam. Rekla sam ti samo možda budeš u komunikaciji normalnoj, ako ćeš ovo da radiš. Veri mi da nećeš biti nikakva komunikacija sa mnom. A veri mi, ja ti to garantujem. Sa mnom nećeš biti nikakva komunikacija. Nemoj nekako da pričam sa mnom! Vi šta mi radiš sad? Treba neku imuleticu ovde neku, bre! Ne, tebi ništa ne radi. Radiš mi, radiš mi! Uradila si mi! Uradila si mi! Svi znaju da svađaš sad sa mnom, polako. Uradila si mi! Ne moraš da gavati. Boli me kurac, bre! Da znaju, ne znaju, bre! Boli me kurac za to! Gdje mi se ja ovako ponašavam, bre! Da mi nije stalo! Dobro, ja sam ti isto tako rekla. Nemoj da galamiš, nemoj da se deriš. Ali ne možeš ti ovako ponašala da mi nije stalo. Ti vidim da mi se ovako ponašala da mi nije stalo. Ne možeš ti to raditi. Ti vidim da mi se ovako ponašala. Jel ga sad spremaš? Anđela. Ne. Anđela, sad mi je stolicu pored i kuće nam. Neću! Ne. Ne možeš to da mi radiš. Ne možeš. Sedneš pored dok jedem da ti objasnim da grešiš i da to što vrištiš nije dobro i nije normalno. Ne! Da je to bolesno. Ne! Da možeš da sedneš pored da ti objasnim lepo, stepen po stepen ako treba. Da li možeš to? A nađi se da mi kažeš, ja sve znam. Sve znamo, ne možeš tako. Nije pojenta da vrištiš unapred, a nisi me saslušala. Pa znam da grešim, ja sve to razumem, ne možeš tako da se ponašaš, Bojana. Ne možeš tako da se ponašaš, tako da mi ostaviš, bre. Kako tako možeš? Nemoj da vrištiš. Kako možeš tako? Nemoj da vrištiš. Ostala sam ti isključivo zbog toga kako se ti ponašaš, šta pričaš i šta radiš. Ja 3 ili 4 mjeseca trpim to i gutam to. A razumeš, ja nisam osoba koja prelazi preko nekih stvari. To ako mene dobro poznaš, treba da shvatiš. Ja sam te kako neko ko je stajao uz tebe sve vreme. Razumeš, ne možeš da ne prebacuješ svoju porodicu. Razumeš? Pa ja znam to! To je kako bi ja te prebacila neke stvari, a ja to ne radim. Jer ja ako sam radila nešto, to je moja krivica, nije tvoja. To što radiš je jako ružno. Jel ti možeš da razumeš to? Ja nisam ni u jednom momentu rekla da ću ja tebe da se odaljem, da ću ja tebe da odjebim iz svog života, da ću ja ne znam šta. Razumeš? Ne možeš tako! Razumeš? Ne možeš tako da pričaš sa mnom! Ne želiš saslušaš? Ne možeš tako da pričaš sa mnom! Nemoj da galamiš, ugasli se svetlo. Anđela, aj molim te, budi normalna i normalno priča. Neću. Normalno priča. Neću. Evo normalno priča. Neću. A ja želim normalno priča, ja ne želim da se deram. Ako ćeš se dereš, ja neću slušat. Je li tebi jasno? Pa dobro, Rijeka, znam da sam kako nađa. A tebi jasno kako sa mnom funkcioniš? Je ti jasno to? To mi jeste. Ne možeš to da radiš. Razumiš? Neću raditi to. Sedi onda pored. Sedi onda pored i lijepo priča. Neću raditi to. Ali ovdje više nije pitanje da li ćeš nešto raditi ili nećeš.
Anđela, sam materijal koji si ti davala, si ti davala. Sve postupke koje si ti pravila, si ti pravila. Sve što si ti izgovarala, si ti izgovarala. Razumeš? Da li shvataš to? Da li možeš da shvatiš to? Pa nekad ne promišljam, ne znam kako da odgovorim. Ne zanima me tvoja nepromišljenost. Ne zanima me da li si labilna, da li si stabilna. Ja ti kažem da sam neko ko ne trpi te stvari. Ja sam neko ko ne toleriše te stvari. Ja sam neko ko je prešao preko milion stvari ovde, tebi. Razumeš? Razumeš? Granica postoji, ti si je prešla. E, možeš da shvatiš to? Mene boli kurac šta će ljudi da kažu. Mene boli kurac znači tvoji roditelji da lažu o meni. Mene za to boli kurac. Ja sam to dokazala i te kako. Ajde, dozvolim da neko s kim sam ja u vezi, ko je i moj partner, koga ja nisam i želela pritom, ali sam tu, da piša po meni, si ti normalno. Kako možeš ako nisi želela? Kao sad nisi me od toga želela, šta? Posle toga nisi, šta? Ja sam tebi jasno u početku rekla da ti nikad ne bi bila moj partner. To je bilo nikada, početku. U početku i to sam mislila i to i dalje mislim. Svojim postupcima si ti dokazala to. Moja devojka, moj izabrani partner, nikad ne bi prišla po meni. A nije, nije. Uvek bi stala u moju stranu. Nekada nešto loše radim ili ne znam šta. Ali ja i tekako nisam neko ko radi loše stvari. Ja bi stala u svoju stranu, uvek bi stala u svoju stranu. Ne bi dozvolila da bilo ko piša po njoj. Imala bi svoj stav, imala bi svoje mišljenje. Ne bi nikad lagala meni stvari koje si ti lagala. I nekako sam joj to radila. Nije, to ti nije sad izgovor. Ja ti pričam. A ti si neko ko ne bi mogao da bude moja devojka. A ja sam i dalje stajala. Zbog tebe, ne zbog sebe. Ne možda kaži ti nije lepo, samo da pitaš da je ne, ne kažem da meni nije lepo bilo s tom. Jesam ja to nekad rekla? Jesam ja to nekad rekla? Kada sam ja to rekla? Kad sam ja to rekla? Jesam ja to nekad rekla? Ne znam što ću ti kažem još. Pritom te nisam odjebala, pritom sam ti rekla da ću biti tu za tebe, šta god, kako god. Ja ne znam što ti hoćeš od mene više. Ti kažeš, ja s teba ostala kokijera. Šta znači ostati kokijera? Ti ne znaš što znači ostati kokijera nekog. Ne, ti ne znaš što znači nekog ostati kokijera. Ti to ne znaš. A ja sam s tom još uvijek u komunikaciji, a scene to je, ne može. Neću dozvoliti. Neću dozvoliti to. Veri mi, neću dozvoliti. Šta Bojana? Šta Bojana? Sama si kriva, snosi posljedice. To je to. A veri mi. Sama si kriva, Anđela. Sama si kriva. Možda plačeš 100 dana, ne zanima me. Ali veri mi. Ali ne možeš to da radiš. Ali mogu da pričam. Mogu da pričam. Džabe to radiš, veri mi. Džabe, džabe. Ne možeš tako da pričaš. Ja sam ti rekla. Budi normalna, prihvati to. Neću, nemo, neću. Neću. Ne da galamiš. Neću. Nemoj da galamiš, nemoj da histeriš. Neću. Nemoj da histeriš. Prekini. Nemoj da histeriš. Ne pričaš te stvari onda. Nemoj da histeriš. Nemoj da histeriš. Prekini, ne pričaš te stvari onda. Nemoj da histeriš. To neću. Nemoj da histeriš. Ja sam ti lepo rekla. Bila sam okej prema tebi, bila sam najbolja verzija sebe sa tobom i tako sam uvek sa tobom. A razumeš? A ti to nisi cijenila i poštovala. Pa cijeni mi Bože. Nisi poštovala i cijenila Anđela. Nisi, a što trebam da uradi sad? Nisi cijenila i poštovala. Šta hoćeš? Šta hoćeš da uradi sad? A ne treba ništa, ja ti ne tražim ništa. Nemoj da mešaš nikoga. Ja sam ti lepo rekao. Nemoš tako. Ja sam ti lepo rekao. Ne možeš tako. Ne možeš tako. Aj, molim te, poštoj ljude koji su legli da spavaju. Nemoj da galamiš. Bespotrebno galamiš. Sam nas je kreator svojih postupaka i to je to. Ja sam ti rekla. Samo možda budeš u korektnim odnosima. Ne volim nešto da pričaš, nema budem u korektnim odnosima s tobom. Prekini to da pričaš više. Nemoj to da radiš. Prekini to da pričaš. Nemoj to da radiš. Ali ćeš da se mi budu rodilo, ne možeš da mu da pričaš. Nemoj da mu udaraš.
ne glumi bolesnicu, nemoj da me udaraš. Sad si mi udarila i nikad više. Jel ti jasno? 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 A? Jel ti jasno? Jel tako čutiš onda? Kad se neko galami na tebe? To razumeš? Jeli? Još ne me udari. To će mi posliješ što se radilo ovdje. Jel ti jasno? Jel ti jasno? A? Poslednji put da si me udarila. Jel razumeš sad ovaj jezik? E. Jebem ja materu, piču. Ti ćeš me da udaraš. To što se ovdje ljudi bolesni. Što ste vi bolesni, ne umete prihvatiti neke stvari. To nije moj problem. Jel ti jasno? Jel ti jasno to, bre? Jel ti jasno? Još jednom kreni na mene, bit će ti poslednji što si uradila ovdje. Jel ti jasno? Što ćeš mi udariš možda? Poslednji put ti kažem. Hoćeš mi udariš možda? Još jednom me udari. Hoćeš mi udariš? Poslednji put ti kažem. Hoćeš mi udariš? Još jednom me udari. Hoćeš mi udariš, al to hoćeš? Da mi ti materu pičku, bolesno. Ja sam ti rekla, to što ste nesposobni da prihvatite stvari što ste labili, mene ne zanima. Jel jasno to? Jel to jasno? Nije mi jasno. Nije ti jasno? Ne. E pa vidjet ćemo da ti neće biti jasno. E pa vidjet ćemo. E neće ništa jesti sad. Neću ništa jesti sad. Neću ništa jesti sad. Hoćeš da lupam po kući da me vodi u zatvor? Šta hoćeš? Neću ništa jesti sad. Šta hoćeš? Šta hoćeš? Neću više ništa sad. Hoćeš me ostaje na miru, bre, devojka? Neće nigda prošeta. Neće ništa da radi, ja ti kažem sad. Ne da mi da jedem, dušu. Neću jesti. Nek me vode u zatvor da jedem. Neću ništa jesti sad. Ne. Nemoj ništa da lupaš po kući da ti skidi oko noga. Ne, lupaću po kući da idem u zatvor, boli me kurac. Meni zdravlje moje preče, bilo čega bre ovde. Neću ništa jesti sad. Nećeš. Ne ti me proganjaš, druže. Nećeš ništa jesti. Ja sam ti lepo rekla. Dala sam ti lepo alternativu. I lepo sam ti ponudila. Da ne pišaš po meni. Lepo sam ti sve rekla kako stoje stvari. Šta ti hoćeš mene, ja ne znam. Razumeš? Kako sam uda, kako sam pričala sad? Šta sam rekla sad? Šta sam rekla? Tvoji postupci, druže. Pa rekla sam da su kada. Ne zanima meni svaki put da ti ustaješ kažeš izvini. Mene to ne zanima. Jebe mi se za vaše izvini ovde. Jebe mi se za izvini. Ne zanima me vaše izvini ovde. Kapiraš? Ti shvataš to? Rekla sam da sam kada zrova. Ne zanima me što ti govoriš ustaješ kažeš ja sam katastrofa. Mene to ne zanima. Dobre. Za sebe voli katastrofa. Mene to ne interesuje. Ne može tako. Ne zanima me. Ljudi, da ste vi normalni. Ne možeš tako. Pusti me na miru da jedem, čoveč. Pa jedi. Pusti me na miru. Ja tebe ništa ne radim, pita te ne ugrožam, nisam ću. Ne možeš tako da pričaš. Kako tako pričaš sa mnom? Uzmi i jedi, stuširaj se, idi i lezi. Neću da jedi. Neću ništa da jedem, ti jedi. Ne moram me ucenjuješ da mi pretiš. Ne pretiš. Ja sam ti rekla, sa mnom to ne može. Kako tako pričaš sa mnom? Pitao te lijepo. Jeli? Pusti me čovječe na miru da jedem. Anđela, ne znam šta hoćeš od mene, šta hoćeš? Da budem s tobom na silu, a neću to. Neću da budem s tobom. Neću, brate, jel kapiraš to? Nećeš pišati više po meni, završili smo s tim i to je to. Pa neću. Nema, nećeš jer neću dozvoliti. A neću, naravno da nećeš. Dozvoliti ja sebi. Neću dozvoliti to. Neću to je to, ja bre, više. To. Neću ja dozvoliti to. Ja to neću dozvoliti, bre. Razumeš? Ja to neću dozvoliti. Ponudila sam ti normalnu komunikaciju, normalan odnos, nećeš, doviđenja. Viš kako pričaš sa mnom.
dosta, bre, meni više, bre, ja ovde se piša po meni, bre, ja sve vreme čutim i ja te branim. Od čega te, bre, branim? Od sebe te branim. Znaš, bre, ko je bolestan i ti lečite se, ko vas jebe, bre, više. Jebe mi se, bre, više za vaše šizofrenije ovde.